Ono čega si se najviše uplašila pre neko večer kada si ispala, kako će porodica reagovati, šta će mama reći? I evo kako reaguje, ide sa mnom nasmejana, nije sramota. Imam nekog jakog borca pored sebe, Anđela Čuvara, to je moja mama, tako da ništa mi nije rekla. Baš ono što smo pričali u studiju, da se ne brinem, da budem nasmejana, da je to samo jedna ružna prošlost, tako. Kakvi su prvi utisci nakon što si ispala? Jo, je, najlepši na svijetu, znači, kao što možete da vidite, promijenila sam svoj styling kod mog gagiša, uradio mi je kosu, trudim se da budem što lepši, što nasmejanija i tako. A šta je ono što bi najviše volala i zadruge da zaboraviš? Najviše, pa ne mogu da kažem da je to možda priznanje moje, jer sam se ja sa time izborila. Ali ajde, reći ću to. Kada smo kod priznanja, jako si se plašila kako će ljudi na ulici reagovati kada te vide. Šta se zapravo dešavalo ova dva dana? Iskreno, evo, ljudi su me zaustavljali i govorili svaka ti čast. I bilo, mislim, neko meni priča o moralu u toj kući. Tako da, drago mi, ljudi su me prihvatili. Da li si ti nekako podsjeti za sve mlade devojke da dobro razmisle pre nego što bilo šta uradi u svom životu? Da, mislim da jesam. Mislim da sa ovim korakom, s ovim što sam rekla, možda sam pomogla, eto, većini mladim devojke. Nekako posljednje dva dana također se puno komentariše ljubav Marka Markovića i Stanije. Da li si uspjela da vidiš, proceniš van reality kako to izgleda? Ne znam ko je to. Nešto nisam ništa pratila. Nemam, ko je to? Onaj mali Crnogorac, jel? Neka ide u Rumu tamo, neka uči engleski, neka ona nauči engleski, pa nek putuju materinu. Ostanemo ti da uživaš večeras sa mamom. Ljubim vas, ajde, čao.